Prvo da kažem da je ovo jako značajna stvar, da se zahvalim i Ivanu i Nenadu i Petru, našim prijateljima iz Beograda što su donirali ono što je negde u ovom trenutku i te kako potrebno za rad i funkcionisanje predškolske ustanove. Jako je važno da na početku rada vrtića ovde na Brezovici, to jest na ulazu u selo Jažince, da vrtić ima sve potrebne uslove da normalno radi i funkcioniše, da deca koje će ovde boraviti takođe imaju maksimalno kvalitetne uslove za njihov boravak. Da se zahvalim još jednom i da podsjetim, naravno, da je ovaj objekat izgrađen zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije, da se zahvalim predsedniku Vučiću koji je zaista u to vreme na naš zahtev odmah izašao iz susret i obezbedio sredstva da se ovaj objekat napravi. Mislim da je to nešto što nikako nikada nećemo zaboraviti. I dobro je da je vrtić konačno počeo sa radom posle više godina, jer je bilo potrebe i deca koje su bila na čekanju da konačno imaju tu mogućnost da ovde ta deca borave. I na kraju, naravno, nekako je važno da se kaže da ovi ljudi, ovi humani ljudi koji su nam došli, su itekako ne samo pomogli u tom materijalnom smislu za funkcionisanje ovog vrtića, već je za mene itekako važno kao predsednika opštine ta simbolika u smislu da nismo zaboravljeni, jer vremena nisu laka, teško je biti Srbin u ovim prostorima u vremenima u kojim živimo, i meni je ta simbolika jako važna i nju negde uvek ističem, tako da još jednu zahvalnost u moje lično ime, u ime svih građana opštine Štrpce.